Dragi gledalci Lotel televizije, pozdravlja vas Lotelov Deda Mraz. Neka vam ovo bude najbolja nova godina do sada, jer vi zaslužujete to. Zahvalni smo što ste u našim životima, a radujemo se što ćemo se vidjeti i u novoj 2023. godini. Mi ćemo večeras krenuti u prelepu novogodišnju šetnju, samo zbog vas, da vam pokažemo kako se Lozničani provode i šta očekuju od nove godine. Srećno svima! Svaka nova godina je dobar povod da se opustimo, zaboravimo na svakodnevne probleme i uživamo u dobroj prazničnoj atmosferi. U čarobnom novogodišnjem ambijentu širom grada, već duže dana, većina Lozničana željno iščekuje 1. januar kada će okrenuti novi list, a doček 31. decembra je već tradicionalno najluđa noć u godini. Dobro večer, srećna vam nova godina. Hvala također. Evo, nova samo što nije stigla, gdje ćete je dočekati? Pa, ili negdje u kafiću, ili kući sa porodicom, tako. Aha, vi? Također, zajedno smo, zajedno. Kako vam je bila ova stara 2022. i šta očekujete od nove godine? Pa, ova je bila dosta burna, a od nove nešto bolje. Nešto bolje, da. Tako? Vi? Također, bit će sve bolje, uglavnom. Ja da li mislim... vam je možda dolazio Deda Mraz sa poklonima? Nije. Nije? Jel možemo mi malo da vam dodelimo neke poklončiće? Izvolite, poslužite se. Hvala. Samo su bombonice, nemojte se. Hvala. E, mogu ja? Nije neka petardica. Dobro večer, srećna vam nova godina. Hvala, također, sve najljepše. Gde ćete dočekati novu godinu? U krugu porodice. U krugu porodice, tako je. Sa tako je najlepše čini. Najlepše. Jel tako? Tako je. Šta očekujete od nove godine i kakva vam je bila ova stara koja polako odlazi? Ne žalimo se. A sljedeća, sve ono što nije bilo, nek dođe u sljedeću. Dobro. Ili neko je u sljedeći. Da li je u vaš dom dolazio Deda Mraz? Anita, dođi da te pitam. Dođi, šta je Deda Mraz rekao da li će doći? Dođi. Dođi, neće ona biti. Deda Mraz će dođi večeras, je tako? Večeras, je tako? Tako je, večeras. Evo, ja se spustim. I mi smo... Lotelov Deda Mraz je za vas spremio poklon. Ja, dođi Anita. Dođi. Ajde, slobodno. Vidi. Izvolite se. Ja. A po jednu ima i za drugu decu. Može, slobodno. Izvuci. Stavi drugicu. Evo, pomoći će tata. Ajde, da tata pomogne. Je, možeš? Evo ovako, vidi. Aj sad, izvadi za batu. Ja, daj bati, eto, super. To je to. Hvala vam puno, srećna nova godina. Sve najbolje. Srećna vam nova godina svima. Hvala i vama, hvala također. Recite mi, gdje ćete vi dočekati novu godinu? Pa kući. Tako. Sa drugarima. Ja ću kod drugara. Kakva je vama bila ova stara godina samo što nije prošla? Je li bila lepa? Ne. Jeste. Ali valjda će ova biti bolja. I mi se nadamo. Je li bio Deda Mraz? Ne. Nije. Lijećeš? Jeste sigurni da nije bio? Da. Da. Deda Mraz upravo stoji ispred vas. On će vas darivati sa ovim bombonicama. Izvolite, poslužite se. Hvala. Izvolite. Slobodno, kogod želi neka uzme. Hvala. Hvala. Hoćemo sad svi zajedno da se slikamo. Može. Da pozdravimo gledaoce Lotel televizije. Gledate Lotel? Da. Ajde da mašemo svi zajedno ovako. Loznički ugostitelji su se veoma potrudili da privuku veliki broj gostiju i da im na svaki način ugode. Tako je bilo i u čuvenom Kursalonu u samom centru Banje Koviljače. Ovo mesto odlikuje sjajna atmosfera i prekrasni kraljevski ambijent. Organizovan je magični svečani doček u velelepnoj sali kralj Aleksandar Karađorđević. Gosti su bili jako raspoloženi, a na njihovim licima vidjeli smo samo osmeh i zadovoljstvo. Domaćini su se potrudili da sve protekne u najboljem redu. Večeras je savršeno veče za neke nove početke, za godinu punu avantura, dobrog raspoloženja i svakodnevnog uživanja u sitnicama. Mi smo trenutno ispred Kursalona u Banji Koviljači. Uskoro ćemo saznati kako se ovdje gosti provode. Dobro večer, srećna vam nova godina. Hvala također. Recite mi, da li od uvek dočekujete novu godinu ovdje u Banji Koviljači ili ovo po prvi put? Prvi put smo večeras, muž i ja dolazimo iz Krupnja. Iz Krupnja, da. Tako. Da. Šta očekujete od nove godine i kakva je za vas bila protekla? Protekla
nije baš bila laka posle one korone. Očekujem da ćemo se svi više družiti, da će biti više prijateljstva, više ljubavi. I mi vam lepo to od srca želimo. Očekujem da igram celo večer. Recite mi, kakvi su ovde domaćini, da li su vas lepo dočekali? Pa često smo dolazili ovako na kratko, sve je, sve pohvale za celokupnu banju. Želimo vam da se lepo večeras ovde provedete i sve najlepše u Novoj. Hvala takođe, svako dobro. Hvala. Dobro večer, srećna vam Nova godina. Hvala takođe. Evo, večeras ste došli ovde u Banju Koviljaču da dočekate Novu godinu. Odakle dolazite? Iz Banja Luke. Iz Banja Luke. Da. Zašto ste baš odabrali Banju Koviljač? Pa, prosto smo dogovorili, idemo u Banju Koviljaču i došli smo u Banju Koviljaču. To je. Kako ste ovde dočekani od strane domaćina? Lepo. Mm-hmm. Prelepo. Kako je inače za vas bila ova stara godina i šta očekujete od nove 2023? Bolja od one prethodne, a da sledeća bude malo bolja od ove. Mi vam želimo od srca da vam se sve želje ostvari i da se lepo provedete ovde u Banji Koviljač i da sledeće godine dođete na doček ponovo ovde. Hvala vam. Hvala. Profesor dr. Zlatko Maksimović, direktor bolnice Bijeljina. Pre svega želimo da vam čestitamo novu godinu, da vam se zahvalimo što ste izdvojili svoje dragoceno vreme i za nas, za našu Lotel televiziju, da date izjavu i da nam kažete kako se provodite ovde u Banji Koviljači, kakva je za vas bila stara godina i šta očekujete od nove? Ja uvijek rado ovde dolazim, uvijek se rado ovde vraćam u našu banju sa tradicijom, u našu kraljevu banju i ono što želim uvijek da ponovim, ono što vidim svaki put da lijepo napredujete, svaki put da ovde postoje određene novine. Koristim priliku da čestitam i menadžmentu Banje Koviljače na svemu onome što čine, što održavaju ovu banju, jer nije lako održavati, ja to znam kako je rukovoditi, postoje uvijek i probleme, ali problemi tu su da se rešavaju. Što se prošle godine tiče, mislim da je prilično bila uspješna. Samo iskoristiti priliku da čestitam novu godinu svim vašim gledaocima i svakako predstojeće božićne praznike. Hvala vam puno na tome i mislim da je sada pravo vreme da se malo opustite i da se rešite obaveze kojih imate dosta. Zato smo i došli ovdje da provedemo dva dana. Banja Koviljača je dovoljno blizu, dovoljno lijepa, dovoljno ste svi gostoljubivi i svakako to nam jeste cilj. Hvala najljepše. Hvala vam. Evo sa nama je Jovica Ivanović. Jovice, pre svega želimo da vam čestitamo novu godinu, da vam poželimo sve najlepše, da bude još bolja nego ova prethodna, a verujem da je vama i ova bila super, je li tako? Naravno, naravno. Kada se svira dobrim ljudima i kad je veselo, kad ima dosta ljubavi i zabave, uvijek je dobro. Pre svega da kažem da je veliko zadovoljstvo svirati u ovom našem dvorcu kulture i umetnosti Razonode u našem kursalonu. Ja sam inače odrastao u neposrednoj blizini ovde parka i kursalona i više puta sam svirao, ali ovaj put stvarno imam neko posebno uzbuđenje, veliko je zadovoljstvo ovako sređeno i vidim da je ovde došao stvarno jedan fini svet i da će to biti jedna dobra zabava, veliko je zadovoljstvo. I smatram da jedan ovakav posao na ovom eminentnom mestu će doneti u narednoj godini dosta posla i to je u stvari velika stvar kad se svira na ovakvom mestu, znate, dosta ljudi to respektuje i naredna godina bude, što kaže, slutimo, samo da vreme dozvoli ovaj život i ove nevolje svetske da stanu i da bude dosta ljubavi i sloge i zdravlja, želim da kažem i gledaocima i svima vama, pa će biti svega, što kaže. I Lotel televizije vama želi sve najlepše, da se večeras lepo provedete, iako radite, jel tako, moguće i uživati, kada se voli posao. Ja sam spojio zadovoljstvo i posao. Kursalona su jako nestrpljivi i žele da vas vide na sceni, tako da nećemo vas više zadržavati. Sve najlepše. Upravo krećemo u ovom trenutku. Hvala vam također, sve najbolje. Evo sa nama je Marija Nikolić. Marija, srećna vam Nova godina. Hvala također svim gledalcima i također i vama želim da poželim sve predstojeće praznike srećne, da provedete ovo večer tako ugodno i sa vašim najmilijima. I ispred specijalne bolnice za rehabilitaciju također želim da vam poželim srećne praznike i da vam poželim ugodno večer ovdje kod nas. Evo, vi ste se večeras potrudili da budete zaista dobri, odlični domaćini. Gosti dolaze, upravo se prikupljaju, je li tako? Odakle sve goste očekujete? Sa svih strana, pretpostavljam?
pa po staroj tradiciji bukvalno sa cele planete. Imamo večeras goste i iz Amerike, iz Australije, Novog Zelanda, iz Nemačke, našeg regiona ovde. Od uvek su gosti u stvari ovde kod nas sa svih strana. Kako naši gosti koji žive preko ili već strani gosti koji već su čuli odavno za nas. Odavno se trudimo da ovo večer uvek bude glamurozno sa spojom jedne tradicije i našeg dobrog iskustva kad je u pitanju nega gost, svakog gosta, njegove duše i tela. Kur salon je pre svega i izgrađen kao sama reč kur, lečenje duše u ovom slučaju, i ovo večer nadam se da će dokazati da upravo tako će biti ovdje jedno lečenje duše i tela zajedno sa specijalnom bolnicom. Uz dobar bend, naj bend, znači naš lokalni bend, želimo da promovišemo također naše domaću hranu, naše sve zaposlene su iz našeg kraja, tako da nastavit ćemo da delimo i širimo uopšte našu staru tradiciju glamuroznog i kvalitetnog. Kakva je za vas lično bila protekla godina i što očekujete od nove godine? Pa, stara godina je bila tako puna izazova, ali mi iz specijalne bolnice smo navikli upravo da uvek su neki novi izazovi ispred nas i svaki izazov nas čini jačim i hrabrijim i odlučnijim da idemo dalje i dalje i snažnije u svakoj narednoj godini, tako da planovi postoje svakako već za narednu godinu koju se nadam ćemo uspešno sprovesti i sa osmehom dočekati već ono tamo sledeću. Mi vam želimo dosta uspeha i da vam se ostvare sve vaše želje. Hvala takođe. Hotel Royal Spa je pozicioniran u centru Banje Koviljač, jedan je od najlepših hotela u Kraljevskoj banji. Pevajte, radujte se, trčite, skačite, smejte se, volite, ludujte, putujte, uživajte u malim stvarima i ne zaboravite da i vi nekoga učinite srećnim u 2023. godini. A evo kako se provode gosti hotela Royal Spa u Banji Koviljači. Luksuzno i moderno uređen prostor odisao je elegancijom i izuzetnim enterijerom, tako da su gosti hotela imali zaista odličnu novogodišnju zabavu uz prigodan muzički program, a domaćini su pripremili vrhunsku hranu i piće kao i smeštaj za goste. Ana Nikolić sa nama. Ana, pre svega želimo da vam čestitamo srećnu 2023. godinu. Evo, mi smo došli večeras ovde kod vas, čuli smo da je sjajna atmosfera. Šta ste to pripremili za goste vašeg hotela? Ja pre svega želim da čestitam srećnu novu 2023. svim vašim gledaocima. Ove godine, kao i prethodnih godina, spremili smo novogodišnji paket gde naši gosti borave od 2 do 5 noći uz novogodišnju noć, reprizu nove godine, gde imaju mogućnost korišćenja wellnessa, kao i veliki broj izleta kojim smo im organizovali kako bi se upoznali sa našom okolinom i našim krajem. Ono što nam je zadovoljstvo je što su naši gosti trenutno iz cijele Srbije, Makedonije, Hrvatske, Bosne, Crne Gore. Tako da imamo goste sa svih strana i to nam je posebno zadovoljstvo. Da li ste vi lično zadovoljni kakva je bila stara godina i šta očekujete od nove godine? Kakvi su planovi hotela? Pa mi se uvek trudimo da nam svaka sljedeća bude bolja, tako da ne možemo kažemo da nismo zadovoljni prethodnom godinom, ali ćemo se truditi da nam sljedeća bude bolja, da mi budemo još uspešniji, da nam gosti kao i do sada budu zadovoljni. I mi se nadamo da će biti tako i od srca vam želimo sve najlepše. Hvala, hvala puno takođe. Dolazim iz Beograda, originalno iz Segedina. Aha, recite mi kako ste se odlučili da novu godinu dočekate baš ovde u hotelu Royal Spa? To su ženine odluke. Žena odlučuje, muškarac nikada, muškarac samo plati i bebe, to da može da finansira. Kakvi su domaćini ovde, jesu ljubazni, kako su vas... Za sad je sve odlično. Mada smo tek danas stigli, ali za sad sve perfektno. Samo pohvale. Kakva je lično za vas bila ova stara godina i što očekujete od nove? Stara godina kakva je bila? Generalno, ja sam uvijek zadovoljan sa tim što čovjek ima, ali od nove godine samo još bolje može da bude. Uvijek optimist.
To je jako lepo, mi vam želimo da se lepo večer da se ovdje provedete i ponesete lepe utiske iz Banja Koviljače i da sljedeći put ponovo poslušate suprugu, tako? Valjda ćemo, ja uvijek pratim, uvijek je slušam, tako da s tim nikad nemamo problema. Sve najljepše. Hvala vam se također prijatno. Dobro večer, pre svega želimo vam srećnu novu godinu i sve najljepše. Evo, vi ste zaduženi večeras ovdje za hranu, zaista veliki i bogat izbor hrane. Šta ste sve pripremili za goste hotela? Imali smo u vidu različite potrebe naših gostiju, tako da smo obuhvatili širok asortiman jela. I pošto smo u danima posta, vodili smo računa da zadovoljimo i ukuse i potrebe ljudi koji poste, tako da na našoj trpezi se nalaze mnoga jela. Imamo ste tu, vi posebno izdvojili za nas, ovako sada probam? Imamo tu jedno lepo punjene prase, imamo malo dah Francuske koji je došao kod nas, tu imate rozbif taj i hladno svinjsko pečenje, onda imate lionsku salatu i ovdje šta bih naglasio i šta je interesantno, što možda nije viđeno još kod nas u našim restoranima, imate ovdje jedne terine koje deluju onako prosto, a inače ih je teško spremiti i mnogo dobro se slažu uz razna vina. A šta se gostima najviše dopada? Na šta najbolje reaguju? Za sada još je u fazi ispitivanja. Aha. A vi ovako kad ste snimili i vidjeli šta gosti najviše uzimaju? Sve. Znači šara je ono, idu kroz sve. Koliko je vama trebalo vremena da sve to pripremite? Kad ste krenuli? Pošto je ekipa ovdje jaka i uigrana, relativno za kratko vrijeme smo to spremili. Zna se svako šta radi. Prvenstveno su stručno osoblje, stručno, edukovano i kvalitetno. Sveto, puno vam hvala na ovom razgovoru i još jednom sve najlepše u novoj godini. Također i vama. Svako dobro želim. Dobro večer, želimo vam srećnu novu godinu, da bude jako uspješna. Postat ćemo malo da vas poslužimo sa našim poklonima. Pre toga želimo da popričamo sa vama. Večeras ste ovdje u hotelu Royal Spa. Šta očekujete od večerašnjeg nastupa? Da li ste već nastupali ovdje? Znaš kako, iskreno, prvi put sam ovdje, ali sam dolazio često puta u hotel. Sa mojom suprugom Dragom i sa dečicom, tako da očekujem jednu ludu i nezaboravnu noć, noć za pamćenja. Možete da nam sećanju svima. Možete da nam predstavite vaš bend, kako se zove, koliko ima članova? Moj bend se zove Oliver Mijanović, odnosno moje ime je Oliver Mijanović i naravno moj bend, draga koleginica Zveca, dragi kolega Vlada i kolega Miroslav Miki. Tako da ima nas četvoro u bendu. Kako je za vas bila lično ova stara godina i šta očekujete od nove koje se pomoći? Moram da vam kažem da je bila prelepa, s obzirom sam dobio sinčića, tako da će mi ostati zaista u srcu i u pamćenju ova godina. Također sam i snimio moju prvu pesmu, tako da je to neki lep početak za moju karijeru. Imamo još jednu bebicu u novoj godini. Imamo već dve, vidjet ćemo polako, da ne žurimo, polako, polako. Dobro. Sve najlepše vam želimo. Također i vama, sve najlepše od srca. Živi Bili. Kako se zovete? Biljana. Biljana, odakle dolazite? Iz Beograda. Iz Beograda. Da. Zašto ste se odlučili baš za Banju Koviljaču i da dočekate ovdje novu godinu? Pa, privlači me ovo mjesto, čula sam lepe komentare o ovoj banji i došli smo da i mi proverimo i da uživamo. Kakva je za vas lično bila ova stara godina i šta očekujete od nove? Očekujem da će biti bolja, srećnija. Mi imamo od srca, želimo da vam se sve želje ostvare i da se lepo provedete ovdje i ponesete samo lepe utiske iz Banje Koviljače. Srećno vam. Hvala, hvala također i vama sve najbolje. Dobroveče, srećna vam nova godina. Hvala. Kako se vi zovete i odakle ste? Također, isto iz Beograda, Valentina. Aha. Recite mi, kako se vama dopada Banja Koviljača, hotel Royal Spa? Lepo, super, ja. Kakvi su domaćini, ljubaznost? Odlični, pa kao i uvijek. Jeste probali njihove specijalitete, evo sad smo imali priliku? Ne bi ni trebalo. Dobro, recite mi, kakva je za vas bila stara godina i što očekujete od nove? Očekujem da će da me operišu, pošto sam na štaci, kuk. Trebala sam 20. bila pozitivna i evo me u banju, ali dobro, bit će bolje. Želimo vam dobro zdravlje pre svega i sve najlepše u novoj 2020. Hvala, takođe i vama. Puna sreća. Hvala. Nova godina, nove avanture, nova poznanstva i nove ljubavi neka vam se dese u novoj godini. Sada ćemo vidjeti kako se zabavljaju gosti kafe restorana Sabroso.
i kafe restorana Sabroso organizovao je svečani doček nove godine za pamćenje. Fenomenalan prostor u kome se pomeraju granice dobrog provoda. Mesto je obeležila sjajna atmosfera i prekrasni ambijent u kom su Lozničani uživali i dočekali novu godinu. Pre svega želimo da vam čestitamo novu 2023. godinu. Evo, došli smo kod vas ovde u Sabroso da provedimo kakva je atmosfera. Čini mi se da je sve u najboljem redu, je li tako? Sve je u najboljem redu. Očekujemo još koji su se javljali pre 10-15 minuta za par mesta i to je to punjstvo. Vi kao dobri domaćini ste se spremili dobro, je li tako, i kvalitetno, širok asortiman hrane i pića za sve goste. Tako je, mora biti da sve tu smo. Svega smo pripremili. Tu je i muzika, je li tako, orkestar? Tako je. Recite nam, kako je za vas lično bila ova stara godina i šta očekujete od nove godine? A neka bude samo bolje. Želim svima, znači, bolju poslovnu novu godinu, zdravlja, sreće, ljubavi, a sve ostalo će doći po... Hvala vam najlepše na lepim željama i mi vama želimo sve najlepše i puno sreće. Hvala vam. Danice Miletić, Danice, želimo ti srećnu i uspešnu novu 2023. godinu. Ti si odabrala Sabroso za doček nove godine, zbog čega? Da, Sabroso, jedno divno mesto, jedna divna muzika, muzika za dušu, gazde su, mislim, znamo ih i privatno, ali je prelepo mesto u gradu. Reci mi, koliko ljudi je došlo večeras ovde sa tobom za doček? Sa mnom je večeras došlo njih 7. Da. Kako je za vas lično bila ova stara godina i što očekujete od nove? Pa, uvek smo, uvek kažemo bit će sledeća bolja, bit će sledeća bolja, ali bit će bolje kad mi budemo bili bolji. Hvala vam puno na ovom razgovoru i još jednom sve najlepše u nove godine. Nema veze. Lep povod. Inače, i bez nove godine, uvek u Sabroso. Hvala. Srećna vam nova 2023. godina. Vama isto tako. Evo, došli smo ovde u Sabroso da provedimo kakva je atmosfera. Kako se vama lično dopada sve ovo? Atmosfera je odlična kao i uvek. Sabroso je uvek najlepše. Domaćini su se potrudili da svega ima u izobilju hrane, pića. Svako što poželi dobiće. Kakva je za vas bila stara godina i šta očekujete od nove? Za mene sve godine su bile odlične. Koji su planovi za narednu? Pa, da putujem svetom. Želimo da vam se te želje ostvare. Hvala vam puno. Ja želim vama sve najbolje. Puno uspeha vašoj televiziji, da imate što više gledalaca i dosta reklama. Nova godina, nove avanture, nova poznanstva i nove ljubavi. Neka vam se dese u novoj godini. Evo, polako, ali sigurno stigli smo i do Korza ovde na šetalištu u glavnoj ulici. Proverit ćemo kako se gosti zabavljaju u ovom lokalu. Sjajna i jedinstvena kafana-restoran Korzo na šetalištu organizovala je fantastičan doček nove godine. Prisutni gosti bili su deo jedne od najvećih restoranskih novogodišnjih žurki. U centru grada na šetalištu lepo raspoloženje i praznična euforija ovde su dominirali. Srećna vam nova godina! Hvala, hvala također. Kako se provodite ovde? Lepo, lepo, mnogo lepo. Lepo, tako. Mnogo je lepo. Zašto ste odlučili da dođete baš u Korzo? Korzo? Ja nisam odavde, ona je izabrala Korzo, ja sam iz Holandije. Ali kako je za vas bila stara godina i šta očekujete od nove? Šta očekujemo? Mnogo sreće i ljubav. Srećna nova godina! Hvala, također sve najbolje! Reci nam, kakav je provod ovde u Korzu? Ovde smo prvi put i stvarno je lepo, baš je lepo i u centru grada. Kakva je za tebe lično bila stara godina i šta očekuješ od nove? Pa, očekujem
da ti se sve želje ostvare. Hvala. Takođe, hvala. Siniša, pre svega želimo da ti čestitamo novu godinu, sve najlepše u ovoj 2003. koja je samo što nije došla, jel tako? Vi ste spremno dočekali sve goste koji su odlučili da dočekaju najluđu noć ovde u Korzovu. Da li su svi gosti pristigli? Pa trenutno nisu još svi pristigli, očekujemo ih svakog momenta, do pola 11 važna rezervacija. Očekujemo još nekih da. 50% kapaciteta našeg restorana. Evo, vidimo da je sjajna atmosfera, muzičari su već, jel tako, uveliko počeli pa, da zabavljaju je. Goste. Tako je, upravo je krenulo, ali očekujemo još, još bolju žurku. Reci mi, kakva je za tebe bila ova stara godina i šta očekuješ od nove? Pa očekujemo od nove mnogo zdravlja, sreće na prvom mjestu. Mm-hmm. Našem najboljem gazdi u gradu trenutno, Milanu Markoviću, zvanom Kale, koji je stvarno divan gazda. Mm-hmm. Najbolji gazda u Loznici, sigurno. To je jako lepo čuti. Mi se pridružujemo tvojim lepim željama i još jednom ti želimo sve najlepše u 2020. Hvala također i svim našim gostima, želimo sreću i zdravlje na prvom mjestu njima i njihovoj porodici, to je to. Hvala vam što ste posjetili naše strane. Kad kažem puno sreće, ljubavi i zdravlja, ne mislim samo na jednu godinu koja dolazi, već na sve druge nove godine koje su ispred vas. Srećne vam sve nove godine. Uskoro ćete vidjeti kakva je zabava u svečanoj sali Đerdanlux. Svečana sala Đerdanlux pripremila je odličan doček nove godine, tako da su njihovi gosti bili deo jedne od magičnih novogodišnjih žurki u gradu. Bogat izbor hrane i pića, kao i fantastičan muzički program, oduševili su sve prisutne. Srećna ti nova godina! Hvala također! Reci mi, odakle dolaziš? Beograd, Zvezdara. Zašto si se odlučio baš za svečanu salu Đerdanlux? Prijatelj sa fakulteta, živi i stanuje ovde, pa rekao da malo promenim da ne bude Beograd, da promeni malo okruženje. Prelepo je ovde, Loznica je baš lep grad. Kakva je za tebe bila stara godina i šta očekuješ od nove godine? Pa, turbulentna, kako je bila dobra, tako je bila loša, nadam se da će biti sljedeća još bolja i to je to, guramo napred. Želimo ti sve najlepše. Hvala također. Srećna ti nova godina! I vama također! Reci mi, jesi iz Loznice ili... Iz Runjana. Zašto si se odlučila baš za Đerdanlux? Osećaj! Kakva je za tebe bila stara godina i što očekuješ od nove? Nešto lepše! Šta je to lepše? Lepši osećaj za sve! Želimo ti da će se želja ostvari što pre. Ja vama također. Želimo vam srećnu i uspešnu novu godinu. Hvala. Šta si mi donio? Recite mi zašto ste se odlučili za Đerdanlux? Zbog gazde. Najbolje gazde u ovom gradu. Kakva je bila za vas stara godina i šta očekujete od nove? Uvek je dobra. I bit će još bolja. Šta si nama donio da pokloni? Gde su pokloni? Tamo u kolima ispred. Ajde, kad odnes poklona ćemo nastaviti. Pre svega želimo da vam čestitamo srećnu novu godinu 2023. Evo, gosti su pristigli, da li je to to ili očekujete još gostiju i šta ste se pripremili za večeras? Šta smo pripremili, jel? Bogat meni. Predjelo, roštilj, pečenje, piće, sve u fulu. Kakva je za vas bila lično stara godina i šta očekujete od nove, kakvi su planovi? O, očekujem nek bude kao stara, ja sam zadovoljan. Želimo vam puno sreće i uspeha. Hvala i vama također. Lotelov Deda Mraz vam želi puno lepih momenata, neverovatnih uspomena i sreće. Uskoro ćete vidjeti kako se provode gosti etno sela Azbuka u Tršiću.
Prelepo etno selo Azbuka nalazi se u Tršiću. Domaćini su svim svojim gostima pružili veličanstveni ugođaj. Svaki detalj u enterijeru je pažljivo osmišljen, sve to uz kvalitetnu hranu i piće. Ovde su gosti proveli novogodišnju noć na drugačiji način, uz sjajnu, opuštenu atmosferu. Devojke, srećna vam nova godina! Hvala i Bože! Evo, došli smo ovde u Azbuku da vidimo kako se vi provodite, zašto ste se odlučili baš za ovo mesto? Čekaj, tek se zagrevamo, provodit ćemo se sjajno, ali ovo mesto ne menjamo, ovde smo već četvrtu godinu. Da. Najbolje piće, najbolja klopa, najbolji provod. Kakva je za vas lično bila stara godina i šta očekujete od nove godine? Bila je odlična, očekujemo bude još bolja. Ja samo zdravlje svima! Mi želimo da vam se ostvare sve želje i da se večeras dobro provedete ovde. Pa, takođe, vi sa nama! Želimo vam srećnu novu godinu. Kako se provodite ovde u Azbuci? Jajno! Kakva je za vas lično bila stara godina i šta očekujete od nove? Pa nije bilo loše, ali očekujem bolju. Kakvi su domaćini ovde u Azbuci? Najbolji, za preporuku, ali od srca. Ko je večeras ovde za vašim stolom, vaši prijatelji? Prijatelji iz Beograda, društvo koje dolazi ovde zbog dobre klope i dobre atmosfere. Imate li neku poruku za naše gledaoce? Da dođu u Azbuku. Lotelov Deda Mraz vam želi napredak na svakom polju, da za sve izazove imate volje, da vam u 2023. godini sve krene na bolje. Mi smo sada ispred sportskog centra Lagator Loznica, ulazimo u svečanu salu da vidimo kakav je provod ovde. Čuvena svečana sala sportskog centra Lagator bila je mesto na kojem su uglavnom mladi dočekali najluđu noć, uz veliki izbor hrane i pića. Prostran objekat obezbedio je dobar komfor svim gostima, a savremena muzika učinila je veče nezaboravnim. Lozničani će sigurno ovo veče pamtiti dugo. Dobro veče, sreća ti nova godina. Hvala takođe. Evo, došli smo ovde u sportski centar da zabeležimo atmosferu. Kako se tebi dopada ovde provod? Odlično, super, sve baš ekstra. Reci mi, sam si ili si došao ovde sa društvom? Sa društvom, sa društvom. Da. Kako je za tebe bila stara godina? Šta očekuješ od nove? Kakva si? Stara je bila odlična, nova će biti još bolja. Još bolje? Da, još bolje. Da. Zašto si baš odabrao sportski centar za provod? Pa tu mi je društvo i to je to. Pre svega društvo je odredilo ima to i super, nije loše. Još jednom ti želimo sve najlepše u nove godine. Hvala takođe. Dobro večer, srećno nova godina. Hvala takođe vam, sve najbolje. Evo, došli smo ovde u sportski centar Lagator da zabeležimo atmosferu. Kakav je provod, da li ima dosta gosti ovde? Gosti imamo dovoljno, provod je fenomenalan. Izvolite, možete pozovite ljude da se poredu lepo. Muzika je na nivou, ekstra je sve. Dobro nam došlo, kogod nam dođe. Kakva je bila ova stara godina koja samo što nije prošla za vas i šta očekujete od nove? Staru ispraćamo naravno kao lošu, da očekujemo novu kao bolju, da nam bude i bolja svima, da budemo zdravi, veseli, puni sreće, ljubavi, da poželimo sve nama najbolje. Najlepše vam želimo da vam se sreće. Također imam mi i vama. Do srećna vam nova godina. Hvala najlepše, vama također. Kakav je provod ovde? Lepo je. Recite mi kakva je bila za vas stara godina i šta očekujete od nove? Od nove očekujem besteno da bude bolja u svakom pogledu, ali kao što većina ljudi kaže, zdravlje i sreće, sve dugo dođe na svoje. Želimo vam da se lepo provedete ovde. Hvala najlepše. Srećna vam nova godina. Hvala. Recite mi kakav je provod ovde? Odličan. Kakva je za vas bila stara godina i šta očekujete od nove? Pa od nove očekujem da bude bolja nego prošla. Kakav je provod ovde? Veoma je dobar provod, iskreno jako mi je drago što sam ovde po prvi put sam. Tako da mi je baš jako drago i dobro je provod. Hvala. Hvala.
Evo prolazi i ova godina i nek sa sobom odnese sve ružne stvari. Radujmo se novom početku i da nam 2023. sreću podari. Sada smo ispred hotela Stobex i ući ćemo u svečanu salu Lara da pogledamo kakav je ovde provod. Prelepa svečana sala Lara nalazi se u sklopu hotela Stobex i već godinama unazad se smatra jednim od lidera u oblasti uslužnih i ugostiteljskih delatnosti. Ovaj prostor pružio je potpuno novu kulturu usluge i organizacije, a to je posebno došlo do izražaja kada je u pitanju organizovanje događaja kao što je proslava Nove godine. Mi smo imali priliku da baš u ovom fantastičnom objektu dočekamo novu godinu sa mnogobrojnim gostima koji su odlučili da Lara bude njihov izbor. U razgovoru sa nama gosti su istakli da je ovo sjajna prilika da slavimo, volimo i želimo na pravom mestu. Srećna vam nova godina! Hvala vam također, sve najbolje u 2020. Sve što ste odlučili baš da dođete ovde u Laru da dočekate novu godinu. Dobra atmosfera, dobra muzika, dobar gazda. Kakva je za vas bila stara godina i šta očekujete od ove? Bila je veoma uspešna, očekujem još uspešniju 2023. Pozdrav za sve gledaoce Lotel televizije i neka mi je srećna nova godina 2023. i Božić i praznici, živeli! Srećna vam nova godina! Hvala, brate! Recite mi kakav je provod ovde u Lari? Kako je za vas bila stara godina i šta očekujete od nove? Staru godinu zaboravljamo, a u novoj samo ona! Srećna nova godina! Hvala! Kakav je provod ovde u Lari? Odličan! Kako je za vas bila stara godina, šta očekujete od nove? Očekujem više sreće, zdravlja, para, svima. A o prethodna mi isto je bilo. Oženio sam se. Da ste živi i zdravi, mnogo zdravlja, sreće, ljubavi, sve najbolje, da prođemo stara, sve najbolje od ovoj. I šta očekujete od nove? Da bude još bolja, da imam... Da budemo živi i zdravi! I vi, naravno! Hvala! Evo, sa nama je Predrag Milovanović. Želimo vam srećnu i uspešnu novu godinu. Ovde čini mi se da je najbolja atmosfera do sada, svi su jako veseli. Je li bilo teško organizovati sve ovo? Pa, nekako jeste, ali za sreću i za dobar provod, nama je sve lako, to nam je u opisu posla. Trudimo se već izvesno vreme da im pružimo što bolji provod i nadamo se da svima bilo lepo večeras. Koliko gostu je prisutno otprilike večeras ovde? Pa, to nemamo još tačan podatak, oko 800-850 ljudi je tu. Nadamo se da je svima lepo i da svi uživaju.
Kakva je za vas lično bila stara godina i šta očekujete od nove? Pa očekujem mnogo uspjeha, kao što želimo svima sreću novu godinu, mnogo uspjeha u ime hotela Stobek, svečane sale Lare i kafeja Bongiorno, kafeja Corso, klub Dionisa i Venere kod Boka. Lotelov Deda Mraz vam želi nove snove, nove ljubavi u novoj godini. Evo nas ispred Venere kod Popka. Sada ćemo ući unutra i pogledati kakva je zabava ovde. Venera kod Popka je tradicionalno jedno od omiljenih mesta za proslavu nove godine, za sve generacije. Pa je tako Venera bila idealan izbor za sve koji vole dobar kafanski provod. Sjajna atmosfera, veseli gosti, sve u najboljem redu. Provod kakav samo može da pruži Venera kod Popka. Lozničani su novu godinu dočekali u veseloj i toploj atmosferi. Slavilo se u hotelima, restoranima, kafanama i kafićima uz hranu i pokoju čašicu, kao i u svojim domovima u krugu porodice i prijatelja. I da ne zaboravimo i one koji su morali ovu noć da provedu radno, zajedno sa svojim kolegama. Svima njima, a posebno gledaocima Lotel televizije, želimo srećnu i uspešnu novu 2023. godinu. Neka vam se sve želje ostvare, a naša želja je da i dalje budete naši verni gledaoci. Dragi gledaoci Lotel televizije, srećna vam nova 2023. godina. Stara polako odlazi u zaborav, zaslužila je. Neka vam nova godina donese puno lepih uspomena, onih koje se nikada ne zaboravljaju. Krenite u nove pobede i očekujte najbolje, jer onom ko veruje sve se ostvaruje. Srećna vam nova 2023. godina. Voli vas vaš Lotelov Deda Mraz.